Svedoci smo brojnih kampanja koje imaju za cilj da menjaju svest ljudi o odnosu prema životinjama. U ovoj emisiji vam predstavljamo Jelenu Kaigo, direktorku Bitev teatra, koja je uz Bitev tim idejni tvorac jedne sasvim neobične i u svetu jedinstvene akcije – pozorišne predstave uz prisustvo kuca. Moto: nije teško biti fin i suživot sa životinjama učiniti humanijim, lepšim i lakšim. To je prosto svrha ove predstave, dakle, promena svesti ljudi u odnosu prema životinjama koja nam je zaista u ovoj našoj sredini neophodna. Stalno se susrećemo sa strašnim pričama i negde je moja ideja bila već pre 3 godine. Čim sam došla u Bitev teatar, imala sam želju da napravimo predstavu na kojoj će ljudi moći da dođu sa svojim ljubimcima. Onaj nemili, jezivi događaj sa kucom Milom nas je samo ubrzao u toj odluci, tako da smo onda sav novac donirali, što je naravno bila ideja da to bude humanitarnog karaktera, takva predstava. Onda smo taj novac donirali za njeno lečenje i prosto tada je pre 3 godine Udruženje za zaštitu životinja Evropska inicijativa 17, koja je to pratila taj naš događaj, predložila gradu da 20. maj bude dan kućnih ljubimaca i oni su to prihvatili i tada je zapravo krenula ta ideja da se njima omogućava ulazi u prodavnice, u restorane, da imamo te pet friendly ili dog friendly, kako li se zovu sisteme, što mislim da je naravno strašno važno i što je neki kulturni svet da mnogo godina pre nas već uveo. Ali evo polako vidimo to kreće i kod nas da imaju već neki kafići, restorani, prodavnice gde možete da uđete sa kucom. Ali mislim da evo ovaj događaj pozorišni nigde još na svetu, moram reći da je zaista neka vrsta ekskluzive i u tom smislu je bio veliki izazov da baš u našoj sredini krenemo sa jednom takvom akcijom. Međutim, naravno, nismo se dali pokolebati, čitav tim Bitev teatra je zdušno to prihvatio sa velikom radošću, tako da je vjerojatno i negde i to doprinelo, ta naša pozitivna energija, ali moram reći da je odaziv ljudi bio fantastičan. Odziv medija je bio sjajan. Ja sam se ipak nekako pribojavala kako će ljudi to prihvatiti, da to prosto ne prihvate kao neku vrstu snobizma. Evo sad dolaze ljudi s pudlicama u pozorište, što naravno nipošto nije bila naša ideja. Dakle, ideja je bila samo menjanje svesti ljudi, omogućavati da se životinje tretiraju kako treba se tretiraju, plemenito kao najbolji naši prijatelji. I ta je akcija tako ishvaćena, bila je divna atmosfera, kučići su bili mirni i predivna publika, mi smo naravno to prilagodili njima. Dakle, birali smo Chopina, Baha, nešto što će delovati smirujuće. Oni su u velikom miru i tišini pratili tu našu prvu predstavu, sad smo već potpuno uigrani i mi i naša publika, ali kažem, taj prvi događaj je svakako bio potpuno poseban, jer smo pomno pratili njihove reakcije i na kraju eto smo doživjeli da kada publika aplaudira, oni su lajali i to je zaista bio jedan poseban i umetnički i nekako društveno-socijalni doživljaj. U zemlji gde sve ide traljavo i gde sve ono što bi nekako po defaultu trebalo da se prihvati kao normalno, jedan ovakav potez, jedna ovakva ideja stvarno deluje potpuno Don Kihotovski. Rekli ste da ste se plašili i odziva i reakcija, evo sada čujemo naravno i naše zadovoljstvo što su svi odreagovali kako treba, pa naravno i kućni ljubimci. S obzirom da i vi imate lično iskustvo, kako vam izgleda trenutno upravo ta ideja pet friendly u svakom smislu ovde kod nas, s obzirom da smo, kažem, eto, kao sredina ipak dosta zatvoreni, još uvek skloni tabuima, pa prosto mnoge stvari, eto, ljudi znaju da kažu, pa ovo nije ni za decu, a kamoli za pse. Koliko će nam trebati vremena da sve te neke procedure koje su negde tamo, da kažem, normalne i uobičajene, ovde krenu da se sprovode, a kamoli da zažive? Šta mislite? Trebaće sigurno vremena, kao što nam uopšte za svaki pomak u kulturnom ili socijalnom smislu naravno treba vremena, ali takve stvari se moraju donekle i nametati ljudima. Prosto sa primitivizmom čovjek mora da se bori, ne može se boriti tako što će se povlačiti u sebe i sklanjati stalno od nekih primitivaca i prostaka. Dakle, mora se negde ta jedna građanska svest razvijati i mora se boriti protiv primitivizma. Dakle, ne vredi ništa povlačiti se, mora se delovati, naravno ne nametati ljudima nešto što im ne prija, ali u tom nekom smislu, kažem, koji je veliko prihvaćen u toj Evropi kojoj mi težimo. Evo, ja sam bila nedavno baš sa Pegi, sa svojim psom u Berlinu i doživljavala sam te situacije da krenemo negdje da ja kažem, pa ne možemo u tramvaj sa Pegi smo, oni kažu pa kako ne možemo, svaštajmo. Ili kažem, pričuvajte Pegi, ja idem u radnju, oni kažu pa što da je pričuvamo, idi u radnju s njom. Mislim, ljudima su to potpuno normalne stvari.
Evo vidim da to polako počinje kod nas da funkcioniše, da ljudi nekako možda mogu da gledaju na to sa neodobravanjem, ali to je već njihov lični problem. Tako da to su jako, jako važne stvari. Prosto korak po korak pomerati se ka nekom kulturnom obrascu života, šta da radimo, tako nam je valjda sudbina na ovom Balkanu, da moramo sa mukom i polako, ali čini mi se da negde, i to je ono što je mene ohrabrilo tokom ove 3 godine naše akcije koje imamo svakog 20. maja, a to je što se tu pojavi taj neki divni Beograd, dođu neki predivni ljudi, naravno ne sa svojim, ni samo sa malim psima, dolaze nam i sa buldozima i vučjacima i to je ono što naravno nismo pravili diskriminaciju, da pače, puštali smo stvarno sve rase i kažem, neki divan svet odjednom iskrsne i vi vidite da zaista tu se mora pronalaziti neki način da ti ljudi malo isto tako zažive, a ne samo da puštamo da primitivizam ima snagu koja se čuje, a da se ova druga strana slabije čuje, to je nedopustivo. Imate li utisak da su problemi negde ipak i sistemski? Na koji način će neko da spreči da nema nekontrolisani strah sam ili da ne sklanja dete kad mu bilo koji pas ne lazi u susret, ako su recimo lutalice svud okolo, po neke od njih i agresivne? Mi tu možemo kao jedinke dosta da uradimo, ali prosto i sistemski imamo dosta stvari koje su nerešene. Apsolutno i evo i to je nešto što je sad polako krenulo da se rešava. Ne sam sad kad pogledamo unazad i kad vidimo u kakvom smo negde u tom smislu paklu živeli i životinje zajedno sa nama, to je stvarno poražavajuće, a evo opet negde se malo to mrda, govori se, ja ne znam da li je više i zaživela ta policija za životinje koje možete da prijavite zlostavljanje životinja i tako dalje. Dakle, to odgovorno vlasništvo je isto strašno važno. Ja ne kažem da su samo uvek problem ljudi koji ne vole životinje i koji se surovo prema njima odnose, imate i vlasnike koji se strašno odnose prema svojim životinjama, tako da u tom smislu jedan organizovani sistem odgovornosti i vlasništva i ljudi koji moraju da žive normalno sa životinjama kao što je to negde u prirodi i predviđeno. Dakle, u tom smislu, naravno, sve je na kraju, kad ne možete se izboriti sa problemima, tu je zakon da to reši. I to je ono što je negde, kažem, evo, krenulo, sva sreća, ide polako, ide traljavo, kao uglavnom većina stvari kod nas. Tu su naravno i azili za nezbrinute životinje koje opet sad ako krenemo gledamo kakva je tamo tek situacija i kako te jadne životinje tamo žive. To je sve strašno, opet možda bolje nego da su na ulici. Tako, znači negde je polako to počelo da se rešava, ali očito treba će još mnogo energije i neke naše građanske, da kažem, kontrole i stalnih pritisaka da se te stvari prosto ne gurnu u stranu. Imate dugogodišnje lično iskustvo kao vlasnik psa, odnosno možda tačnije rečeno kao ljubitelj pasa. Možemo li da čujemo nešto o tome? Pa jeste, ja moram priznati, ja sam odrasla uz Labradorku, 16 godina smo, moja sestra, mama i ja živele tako kao potpuno u porodičnom ambijentu, negde ona bila član porodice, svuda je išla sa nama. I posle 16 godina kada je uginula rešili smo da nećemo nikada više imati drugog psa. Međutim, sestri i zet su se ipak rešili posle par godina da uzmu biglicu Pegi, tako da je mi sada delimo. Nažalost, zet zbog posla često boravi u Berlinu, pa ona često ode, tako na mesec, dva, ali negde kad se vrati, onda smo svaki vikend je kod mene ili tako povremeno uzmem na nedelju ili 10 dana i to je prosto nešto što čini mi se, evo sad shvatam da, pošto se čovjek naravno vezuje za životinju kao za člana porodice, sad već razvijam strategiju da bi trebalo imati 2 psa, da ne dođe se u situaciju da zaista budete u nekim problemima, pošto nažalost psi, znamo, žive mnogo kraće od čoveka.